Živimo u svetu u kome izgleda kao da nam je svima potreban bar po jedan psihijatar, ali se stidimo da to priznamo. Šta znači biti normalan na planeti u kojoj 450 miliona ljudi ima neku vrstu psihičkog poremećaja? Možemo li se praviti da je sa nama sve u redu ako se u nama i oko nas sve raspada? Moj gost je doktor za dušu, psihijatar Milan Milić. Voli znanje, uživa u pecanju, šahu i, kako kaže, teškoj literaturi. Psihijatar i psihoterapeut, profesor dr. Milan Milić, završio je Medicinski fakultet u Beogradu. Specijalista je od 97. magistrirao je 99. a doktorirao 2003. godine. Odbranio je i specijalistički rad iz oblasti menadžmenta u zdravstvu. Bio je docent na Fakultetu humanističkih nauka, a potom je prešao na Stomatološki fakultet. U zvanje vanrednog profesora za predmet neuropsihijatrija izabran je pre 3 godine. U matičnoj ustanovi dr. Laza Lazarević bio je načelnik sektora u 2 navrata. U međuvremenu bio je direktor specijalne bolnice za psihijatrijske bolesti u Kovinu i Pančevačke bolnice. Svoju ordinaciju otvorio je ove godine. Poslednjih godina posvećen je razvoju i primjeni novog psihoterapijskog pravca, epistemološke terapije. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Kako se osjećate, doktore? Pitaju li psihijatre kako se oni osjećaju nekad? Pitaju me često, pitaju me pacijenti. Ja kažem malo nepristojno pitanje za psihijatra. Ako kažete ste loše, niste dobar psihijatar. Ako kažete ste dobro, niste iskreni. Tako da... I što onda kažete? Ja obično kažem pristojno, uobičajeno. Da. Hvala vam na savjetu. Mislim, dobro je za sve nas. Prošle nedelje smo imali taj svetski dan mentalnog zdravlja. Znate, to je onaj jedan dan kad pričamo o tome kako smo i kako se osjećamo jedan dan godišnje i ako bi se moglo gledati na društvo kao na pacijenta, možda, šta biste vi rekli, je li nam pacijent zdrav? Pa nije baš, ne bih rekao da je baš bolestan na smrt, kako bih rekao Kierkegaard, ali nije zdrav. Ima mnogo, mnogo problema, mnogo je ljudi sa mentalnim poremećajima ili makar sa mentalnim tegobama, psihičkim tegobama, mnogo više, ja bih rekao, 3 puta više nego onih koji se nama javljaju, što zbog dostupnosti te službe, što zbog ustručavanja. Dakle, stigma i dalje postoji. Pa postoji, postoji to snebivanje. Mi imamo, recimo, sad pacijente koji su toliko traže diskreciju da ne žele ni da ih vide kad uđu u ordinaciju, a ni slučajno da se čuje ili da se priča. Dobro, to je već naša obaveza da ne pričamo o tome, ali ne žele ni da ih vide kad dođu. Tako da, postoji to i dalje, smanjuje se, ali postoji. Ali, evo, rekli ste da je trećina onih koji treba da dođu, ali na globalnom planu čuli smo taj podatak da je 450 miliona ljudi ima neki psihički poremećaj. Ono što nije jasno, to je šta se dešava. Je li sve manje normalnih ili je samo ono što je psihički, povećao se broj onoga što se smatra psihičkim poremećima. Imamo nove psihičke poremeće, pa je samim tim veliki deo naroda obuhvaćen. Ima i toga. Ima i toga. S jedne strane, vi imate, kako bih rekao, povećanu senzibilnost na neke te psihičke probleme, jer u suštini ritam života i civilizacijski trendovi potenciraju, da kažemo, čoveka ili potenciraju ili traže čovekovu spremnost da bude funkcionalan, da bude funkcionalan svaki dan, da može da odgovori zahtevima koji su sve veći. A onda to naravno da nije u skladu sa onim što je neki psihički poremećaj koji vas čini teže funkcionalnim, ometa vas, smeta vam, problemi sa spavanjem, problemi sa stresom i to se nagomilava. Dakle, povećana je negde senzibilnost zato što je zahtev povećan, naravno i neko opšta informisanost i to je povećano. A s druge strane imate jedan, pa ja bih rekao, ne toliko novih poremećaja, koliko su se stari nekako izmiksovali, pomešali sa stresom, krizom, anksioznim poremećajima, depresivne elemente nalazite u mnogim slučajevima. Znači sve je to opet nešto što, ja kažem, usamljenost. To je neko novo, mi ga nemamo u klasifikaciji, ali ja bih nazvao
Jel biste to stavili kao... Ja bih to počeo da razmišljam ozbiljno, da ubacimo u neku od kategorija, ne toliko da bi ti ljudi bili definisani kao da imaju neki psihički poremećaj, nego prosto da se malo više radi na tom problemu. To su nesnađeni ljudi koji se nisu uklopili, koji ne mogu da nađu svoje mesto i takvih je sve više. Jesu li danas u većem problemu žene ili muškarci? Evo, i kada o usamljenosti govorim. Pa ja mislim da su ipak žene. Teško je tu biti baš eksplicitan, ali žene baš zbog te složene uloge koju sad žene imaju, stotina godina unazad, mnogo toga se promenilo u životu žene. Mnoga prava su došla sa njima i obaveze stare nisu nestale. To je i dalje tu. Dakle, mislim da su one u problemu i mislim da su u problemu i zato što su sa novim pravima naišla je neka druga pozicija muškarca sad koji se nekako povlači. To se vidi najčešće među mladima gde su muškarci sad mnogo pasivniji u toj komunikaciji, u tom uspostavljanju nekih partnerskih relacija. Tako da mislim da je breme ovog psihičkog veće sad na ženama. Da, ali s druge strane, mi žene razgovaramo. Kad smo u problemu, mi to podelimo jedno s drugom ili kako god. Nama su posveđene i kampanje i brine se o našem zdravlju, ali muškarac nije toliko u fokusu. Muškarac neće da prizna, on neće da... da kaže ako ga nešto muči. Da, to je tačno. To je druga tema, s obzirom da su žene inače primarni princip, ja to tako kažem. Ja bih verovao onima koji kažu Bog je bio žena, odnosno Bog je žena. S obzirom da zaista žene imaju tu uzemljenost psihološku. Znači, one su u kontaktu sa sobom, sa svojim emotivnim svetom. One znaju da komuniciraju o tome. Muškarci su opet jedan, ja kažem, pola muškosti kao pojma, to vam je onako neki višak. Otprilike 50% muškosti to je jedna artificijalna stvar, nadogradnja, nešto što je stvorilo vreme, u tome su učestvovali i žene svakako, jer kad pogledate šta je muškost kao pojam, da je to neka sigurnost, stabilnost, hrabrost, odlučnost, i kad pogledate ono što je ženskost u tom globalnom opisu, senzibilnost, osjećajnost, ne znam, slabost, uslovno rečeno, ili pokazivanje slabosti, pre bih rekao, kad stavite to i postavite ljudsko biće i opišete ljudsko biće, vrlo je jasno ko više liči na čoveka. Dakle, muškarci su malo isforsirana priča i oni imaju problem, upravo zbog toga, ja bih rekao, najvećim delom, da priznaju sebi neke stvari. Da, to je odatle da krenemo. Vi ste, kada ste govorili o nasilju, to nam je postala ta tema koju na kraju opet svaljujemo na muškarce, jer su u ovom svetu oni nasilnici, žene su žrtve u većini slučajeva, ali kad ste govorili o nasilju, rekli ste da vam nije poznat, da vam je nepoznat psihološki model po kome je zadovoljen i ostvaren čovek nasilan. Da. Stvarno niste videli čoveka koji je zadovoljan i životom i uspehom i... Da, ja nisam. To je psihološki u suštini neodrživo, a i formalno logički. Jer vidite, mi se rađamo kao bića sa mnogo, mnogo neostvarenih, odnosno praznih čaša, kao potreba koje trebamo ostvariti na ovom svetu. Ljudi koji su uspeli u tome, koji su uspeli da zadovolje veliki broj svojih potreba, oni samim tim nemaju razloga da, kako bi rekao, osvajaju nasilno, ostvaruju te neke potrebe. Dakle, ostvareni ljudi, ispunjeni ljudi, oni su u relativnom miru, njihove potrebe su u balansu. A agresija jeste naša biološka oprema da bismo ostvarili nešto u ovom svetu, koji je najpre naš limit. Ne treba agresiju eksplicitno osuđivati, jer ona ima jedan pol koji je agresija kao aktivnost, ali imate i drugi pol, to je agresija kao destrukcija. E sad mi mislimo na tu destrukciju, ali destrukcija nastaje onda kad se pred nama pojave prepreke, nekakve smetnje, kako ko to naravno definiše šta mu je smetnja. Svakako, ako ste ostvareni, ne postoji potreba, ne postoji aktivna potreba i nema potrebe da nekoga
ne znam, povređujete, kažnjavate i slično. Ako je to tako, ako su nasilni ljudi, ljudi praznih čaša, tako je. Zapravo, da li to zapravo govori o nama da mi bismo mogli na potpuno drugačiji način da se okrenemo rešavanju problema nasilja, a to je pravljanjem konteksta života ugodnim i pravljanjem ljudi zadovoljnim i ispunjenim. Da, da, apsolutno. Da napunimo čaš. Da, da, to bi bilo apsolutno i radikalno rešenje. Znači, da nađemo način da ljudi budu ostvareni. Zadovoljni ljudi ne povređuju nikoga, tvrdim, i tako jeste. E sad, onda dođemo do problema da je u 21. veku depresija poprima razmere epidemije, a imamo taj imperativ sreće na svakom ćošku. Kako, je li to ima veze jedno s drugim? Ima, ima. Imperativ sreće je opet donelo to neko nesrećno, mogu slobodno reći, nesrećno novo doba, jer je prilično se udaljilo od prirode ljudske. Ne kažem, sad to može drugačije ili pogrešno da se shvati, jeste priroda ljudska da mi težimo zadovoljstvu i to... Što više, to bolje. Međutim, mi smo to sad postavili, kako ste rekli, kao imperativ. Ako ste samo zadovoljni, a niste srećni, vi ste, da kažemo, promašili temu. Znači sad, biti mlad, biti uspešan, biti srećan, biti onako in u svakom smislu, to je postalo nešto što predstavlja uslov da biste vi mogli reći ja živim život. Zadovoljstvo je mnogo zdravija kategorija i negde ranije, da kažem, su ljudi bili, mislili su, odnosno, život im je bio okej ako su zadovoljni. Danas ako niste, kažem, u tom nekom glamuru života, u toj nekoj, pa ja bih rekao šarenoj laži, jer sreća jeste šarena laža, to mogu i pojasniti, ali svakako jeste šarena laža, vi kao da ne živite. Što je sreća šarena laža? Pa zato što, vidite, sreća predstavlja, psihološka pozadina sreće, a svaka emocija ima psihološku pozadinu, sreća je jedno od osjećanja koje nastaje kad zadovoljimo neke naše potrebe. Kad zadovoljavamo dominantne, važne potrebe, ostvarimo važan cilj, mi doživljavamo sreću. Međutim, pazite, ona je varka, zato što na ovom svetu još niko nije umro a da je napunio sve čaše. Dakle, sve te naše potrebe za ljubavlju, za uspehom, za pripadanjem, za, ne znam, poštovanjem, ima toga mnogo. Uvijek ima neka čaša prazna. Uvijek ima neka čaša koja je ili do pola puna ili je malo preko pola. Dakle, najviše što može čovjek postići je dovoljan stepen zadovoljenja i onda govorimo o ispunjenim ljudima koji su prešli tu granicu kad više ne postoji ta žudnja ili preka potreba da nešto ostvari. E sad vidite, sreća je zavodljiva, jer ona vam kaže to je to, nema više. Međutim, već sutra pokazuje da sreća čili. Ako čovjek stalno teži toj sreći, a sreća je, kažem, zavodljiva, je vrlo prijatno osjećanje, on može da pobrka lončiće, pa da shvati da sreća treba postane cilj kome treba da teži, a ne u stvari da je sreća nešto što dolazi kao podsjetnik da ste na pravom putu. Ali imate ljude, skoro sve su im čaše pune, ali nikada ne mogu da budu zadovoljni. Dakle, da li se ta naša tendencija ka zadovoljstvu, je li to nešto s čime se rađemo i vaspitavamo ili je to, ili učimo? Šta sa onima koji im uvek nešto smeta i... Pa to je, vidite... Pa mi smo takvi, nam stalno nešto smeta. Tako je, to je naša priroda, ali opet se vraćamo na ovo. Nikad te čaše ne budu dupke pune. Neka potreba je stalno aktivna. Vi imate fiziološke potrebe koje se stalno smenjuju. Gladni ste, siti ste, hladno vam je pa se utoplite. A psihogene ili potrebe duše, što ja tvrdim da su potrebe, a ne želje, i ne samo ja, naravno, ljudi kažu možemo mi, možemo da ne uspemo, možemo bez ljubavi, što morate, ne znam, postići neko materijalnu sigurnost, ali to su legitimne potrebe čoveka. Dakle, hoću da kažem, te potrebe duše, one uvek postižu tek dovoljan stepen, one nemaju ciklično smenjivanje, nego dovoljan stepen zadovoljenja, što ne znači da je puno i uvek je neka aktivna. Tako da, ljudi koji nisu zadovoljni ili taj dovoljan stepen nisu postigli, što je vrlo verovatno, ili postoji neka od njihovih važnih potreba koju nisu prepoznali,
i koja stalno zvoni. Te čaše stalno zvone i prave nemir. A šta je sa ljudima, zašto ljudi u jednom trenutku života zaborave šta žele? Ili, u stvari, ne znam da zaborave, nego više ne žele, više ništa ne žele. Je li to je li to trenutak kad starimo ili... Da, ljudi, pa da, danas je biti star, čak ima i ona pesma za koju smatram da je vrlo nepristojna. Bolje biti pijan nego star. Da. A to je 30 godina stara pesma. 30 tako da. Godina jeste, da. Što znači da je tad već krenulo. Danas je sramota biti star, ali ja ne smatram da je odsustvo želja jednako starost. Mislim da je odsustvo želja uglavnom povezano i to je to osjećanje dosade. Kad nemamo ono što bi nas ispunilo, mi mislimo da ne želimo ništa. Od onoga što nam je ponuđeno, što imamo trenutno u našem okruženju, nemamo ništa što bi nas privuklo. Ali svakako uvek postoji nešto što, kaže, možda ne prepoznajemo. Najpre će to biti. Ljudi ne prepoznaju, zalutaju. A da li to što imamo te egzistencijalne, svodimo živote na to da jedem, da platim račune, da preživim, da li to živeti tako zapravo brišu se svi kanali da nam inače stanuju želje i ostaju samo tih nekoliko primernih želja? Ima preživeti. Toga. Kako imati želje ako ima se toga, tako živi? Ima toga. Praznog stomaka se ne filozofira. Znate, to je velika istina. Ja ne volim kad se negira značaj novca, značaj materijalnog. Malo smo preterali u tome. Znate, ispalo je da mi možemo da živimo baš od vazduha, bukvalno. Kad slušate neke moje kolege kad pričaju o tome, nije sve u novcu. Naravno da nije sve u novcu. Ali vi morate imati elementarni nivo, zadovoljiti nekakav život dostojan čoveka da biste išli dalje. Ako ste vi zaista samo u toj borbi da preživite do sutra, to ne može biti rešenje. Odnosno, može da bude razlog zašto želje ostaju negde samo onako u snovima. Ako bih vas pitala koliki je udeo novca, odnosno siromaštva, u onom zdravstvenom stanju našeg pacijenta iz prvog pitanja, odnosno koliko smo utučeni i koliko je psihičkih poremećaja samo zato što smo siromašni? Pa ja bih rekao ne mali broj. I toga ima. I to je objektivan problem. Znate, objektivan je problem ako vi ne možete... Jer to su te najosnovnije stvari, taj osjećaj sigurnosti na kraju krajeva. Da možete da budete sigurni, da nećete biti ugroženi, vaš elementarni život, a to vam omogućuje taj novac. A to povezujem malo prije sa time da zadovoljan čovjek ne može biti nasilan. Čovjek samo povezujem ono što smo do sada čuli od vas. Ali šta imate protiv nade? Zašto kažete da je nada pošast? Zar nada ne umire poslednje? Da, ja bih rekao nažalost. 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 Nada zaista ne umire nikad, kao ni briga. Mi smo vam ovako kao, ja to kažem, kao dvonožni hod. Ne možemo da se oslobodimo ni nade, ni brige, a nekako logički gledano one ne služe baš nekoj svrsi, odnosno često mogu da budu i štetne. Briga, to već znamo, a kad govorimo o nadi, nada je verovanje u manje verovatno. Odnosno, vi verujete kad imate neku izvesnost, neko ima, ne znam, neoperabilni karcinom, ali on se nada. Nada se u manju verovatnoću nego što je visoka verovatnoća koja je, nažalost, takva kakva je. I šta on radi? Kad se nadamo u manje verovatno, recimo vi treba da krenete na posao, gužva je u saobraćaju i vi kažete, pa nadam se da neće biti gužve. Vi krenete u vreme koje ne predviđa to. Dakle, vi promašujete. Tako je. Odnosno, vi ste u nečinjenju. Vi niste prihvatili onu verovatnoću koja kaže to je tako, gužva je, krenut ću ranije. Isto tako, ovaj čovek je u nečinjenju. Umesto da završi sve poslove, da učini šta može, da se bori eventualno, da nađe neki lek, neko rešenje, on se nada. Nada je u mnogo slučajeva nečinjenje. Mi možemo da se nadamo da će evro ostati stabilan, da neće, ne znam, ova planeta od klimatskih promjena propasti, jer to potpuno ne zavisi od nas. Međutim, sve što zavisi od nas, jedino rešenje je znanje o tome i vera, jer to pokreće. Ali vi kažete da je znanje, znači umjesto nade, to tako je. Ali zar nije baš u ovom svijetu tako što više znaš, to ti je jadan ti? I pogotovo ako znaš kako stvari stoje i kako se odvijaju. Pa ne znam kako bih vam to rekao. Mi često neke stvari, vidite,
Ja mislim da u toku dana bar 10 do 20 puta kažemo ja znam ili znam to, da znam. To su neke sintagme koje su nam vrlo bliske, međutim, vi da biste nešto znali, vi morate da imate to što definicija znanja, ja to pitam moje pacijente, pitam ljude generalno, je da je to opravdano istinito verovanje. Znači, morate da imate sve tri stvari da bismo govorili o znanju. Sad bi dugo bilo da vam pojašnjavam zašto, ali to su dovoljni i nužni uslovi. Većina ljudi ima opravdanje za neku istinu u koju ne veruje. E sad vidite, to je veliki problem. To je poznata tema, on razume činjenice, on ima opravdanje, ali on postupa suprotno. Jer vi ne možete suprotno verovanju postupati. To verovanje često nedostaje. Da, nego ja suprotstavljam ovom vašem znanju, dakle, da je ovo vreme bolje za budale, za glupake, da je bolje ne znati, na to mislim, ne na naučne. Nešto... Da, razumijem što hoćete da kažete, ali opet kažem, znanje jeste moć. Baš ta ona floskula stara, tako i stoji. Znanje stvarno jeste moć, ali kad je do kraja i kad vi imate spremnost da verujete. A verovanje znači da ste spremni da prihvatite i platite cenu koju to znanje donosi. Mnogi problemi ostaju otvoreni jer nismo spremni da ih zatvorimo. I da kažem, ovaj problem je nerešiv, a nerešiv problem je činjenica. Ja moram da prihvatim tu istinu. Zato je istina bolna, ali ona ima kraj. Ako se lažete, onda to nema kraj. I onda kažu ljudi, pamet mi ništa nije donela. Ne, pamet je okej, ali sa pameću, ono što vam pamet donese, morate biti spremni da prihvatite. A ne da se samo nadamo. Tako je. Nadam se da je tako. Tako. Ne smijem da se rade. Napisali ste tri knjige, a kažu da psihijatri pišu fantastične romane zato što poznaju dušu čoveka, poznaju emociju. I zaista kad sam gledala spisak romana koji sam volela da čitam, dosta ih je napisano. Pa to ima smisla. Vidim da dosta ima dobre knjige koje su pisali psihijatri. Pa koliko su vam pacijenti inspiracija? Možete li da priznate? Pa jesu. Ono što je nezgodno, jesu. Kako da ne? Čujete vrlo, vrlo intimne stvari, ulazite u dušu ljudsku i tako mnogo. Se umorite? Pa umorite se, naravno. Naravno, to je, pogotovo ako imate dosta posla, ja imam dosta posla, naravno da to umara. Međutim, svakako je inspirativno i daje vam mnogo, mnogo mogućnosti da razmišljate, da se bavite nečim. To je privilegija na neki način, zaista da se bavite nekim samospoznajama, učite zajedno s njima o sebi, o svetu. To jeste neki način privilegija, ali jeste naporno, dosta koncentracije potrebno, pažnje, svega toga. Razumevanja, pacijent prati svaki vaš pokret, vaš pogled. Sve se to onako nekad ume da bude kao da hodate po minskom polju. Da li vam se dešava nekada da budete psihijatar i kada napustite ordinaciju, kada sedite sa prijateljima, da uhvatite sebe i da komunicirate sa njima kao sa onima tokom radnog vremena? Pa iskreno govoreći da. U stvari vrlo je teško posle tolikih godina. Ja verujem i vama i svima nama koji smo u tom nekom poslu i što ste posvećeniji tome, to postaje deo vas. Na kraju, ako vi u to ne verujete, ako verujete, onda se menjate u tom duhu. Kažem, ako vi u to ne verujete, nećete delovati na ljude. I to je negde i moje pravilo. Ništa ne govorim ljudima u što sam ne verujem. A da li verujete, samo moram za kraj da vas pitam, pre 20 godina ste specijalizirali i umeđu vremenu su se pojavili life coachevi. I mi koji smo imali stigmu da odemo kod psihijatra, sada nekako se trendovski ide kod life. Savjetujete li to ili ne? Ne, nikako ne. Mislim da je to negiranje i isključivanje jednog pola, jednog značajnog, možda i većeg pola života. To je taj negativni deo. Svet je mesto ostvarenja naših potreba, ali svet je naš limit, ograničenje. Mi imamo na kraju, u emocijama je istina onoga što mi jesmo. A emocije, kad pogledate, su mnogo više negativnih nego pozitivnih. Dakle, to nije slučajno. Ako mi negiramo tako nešto, onda mi negiramo istinu. A ja ne vidim nikakvu sreću u življenju, u lažima. Najlepše vam hvala što ste bili gost emisije. Tako što je stvari, ja sam imala privilegiju danas razgovaram sa psihijatrom. Hvala najlepše.